Dobar dan, dragi sedmaci. Ja sam Marina Marčeta, profesor srpskog jezika i književnosti. Na nekim od prethodnih časova učili smo uslovne i dopusne rečenice. Ovaj čas ćemo utvrditi i provežbati te rečenice zajedno sa ostalim rečenicama i sa nekim zajedničkim odlikama. U srpskom jeziku ukupno postoji 10 vrsta zavisnih rečenica. To su izrične, odnosne, mesne, vremenske, uzročne, posledične, načinske, poredbene, namerne, uslovne i dopusne rečenice. Naučili smo šta je to zavisna rečenica. Zavisna rečenica je vrsta rečenice koja upotpunjuje značenje glavne rečenice i najčešće u zavisnosti od vrste kojoj pripada ima službu ili priloških odredbi, ili subjekta, ili atributa u rečenici. Prvo ćemo provežbati uočavanje zavisnog i nezavisnog odnosa među rečenicama, obnoviti šta je to predikatska rečenica i obnoviti vrste uslovnu i dopusnu zavisnih rečenica. Napisat ćemo 4 rečenice na tabli. Prva rečenica glasi: ukoliko biste se najavili, sačekala bi vas. Ukoliko biste se najavili, sačekala bi vas. Sljedeća rečenica glasi: kada bi ljudi slušali samo svoj strah, ne bi niko živ pomolio glave iz kuće. Sljedeća rečenica glasi: iako ne volim slatkiše, ovaj kolač ću probati. I napisat ćemo rečenicu: mada je bio tek kraj leta, voda je bila zamućena od kiše. Voda je bila zamućena od kiše. Prvo ćemo svaku od rečenica podeliti na predikatske rečenice. Šta je to predikatska rečenica? Predikatska rečenica predstavlja jednu celinu u okviru komunikativne rečenice, u stvari u okviru zavisno složene rečenice, koja u sebi sadrži jedan predikat u ličnom glagolskom obliku. Rečenica: ukoliko biste se najavili, sačekala bih vas. Granica između dve predikatske rečenice jeste posle zareza. Prva rečenica je: ukoliko biste se najavili, obeležit ćemo granicu uspravnom crtom, a druga rečenica: sačekala bih vas. I sami znate da predikatske rečenice delimo na zavisne i nezavisne.
U okviru ove rečenice treba da odredimo koja rečenica je zavisna, a koja nezavisna. Nezavisna je ona rečenica koja je izdvojena iz celine, može da stoji samostalno, to jest može da počne velikim slovom i da se završi tačkom. Ako pročitamo rečenicu, ukoliko biste se najavili, misao nije završena. Znači da je to zavisna rečenica, jer zavisi od glavne rečenice koja je nezavisna, a to je u ovom slučaju druga rečenica. Sačekala bih vas. Jer možemo reći sačekala bih vas i da to bude završena misao. Znači prva rečenica je zavisna, a druga rečenica je nezavisna. Gdje je granica u drugoj rečenici? Kada bi ljudi slušali samo svoj strah, ne bi niko živ pomolio glave iz kuće. Također uočavate da u okviru ove zavisno složene ili komunikativne rečenice postoje dve predikatske rečenice. Isto je granica posle zareza. Prva predikatska rečenica je kada bi ljudi slušali samo svoj strah, a druga ne bi niko živ pomolio glave iz kuće. Koja je zavisna, koja nezavisna rečenica u okviru ove zavisno složene rečenice? Koja od ove dve rečenice, podeljene uspravnom crtom, može stajati samostalno? Ako kažemo, kada bi ljudi slušali samo svoj strah, da li je misao završena? Ne, nije. Znači da prva rečenica ima zavisan odnos u odnosu na glavnu rečenicu koja glasi ne bi niko živ pomolio glave iz kuće. Jer druga rečenica može početi velikim slovom i završiti se tačkom. Znači prva rečenica je zavisna, a druga rečenica je nezavisna. Iako ne volim slatkiše, ovaj kolač ću probati. Imamo ne volim predikat u prvoj predikatskoj rečenici i ću probati predikat u drugoj predikatskoj rečenici. Znači dva predikata, dve predikatske rečenice sa granicom također posle zareza. Iako ne volim slatkiše, ne kazuje završenu misao i zahtjeva dopunu u vidu nezavisne ili glavne rečenice, ovaj kolač ću probati, koja ima nezavistan odnos, jer možemo reći samo ovaj kolač ću probati, da to bude završena misao. Znači, prva rečenica je zavisna, a druga rečenica je nezavisna. I rečenica, mada je bio tek kraj leta, voda je bila zamućena od kiše. Mada je bio tek kraj leta, je prva rečenica, predikatska, a druga je, voda je bila zamućena od kiše. Mada je bio tek kraj leta, je zavisna predikatska rečenica, jer ne može stajati samostalno. A voda je bila zamućena od kiše, može stajati samostalno i to je nezavisna rečenica. Ono što sada treba da uradimo jeste da odredimo vrstu zavisnih rečenica koje smo napisali. U prvoj rečenici zavisno je ukoliko biste se najavili. Da li je to uslovna ili dopusna rečenica? Ukoliko biste se najavili, sačekala bih vas. Šta se kazuje ovom zavisnom rečenicom? Radnja čekanja će se izvršiti ako se druga grupa ljudi najavi. Znači, izriče se određeni uslov za vršenje radnje glavne rečenice. Radnja čekanja će se realizovati ako
se grupa koja treba da dođe najavi. Znači, to je uslovna rečenica. I u drugoj rečenici se izriče uslov za vršenje radnje glavne rečenice. Kada bi ljudi slušali samo svoj strah, ne bi niko živ pomolio glave iz kuće. Jel, ne bi niko živ pomolio glave iz kuće ukoliko ili kada bi ljudi samo slušali svoj strah. Također je uslovna zavisna rečenica, jel se izriče uslov za vršenje radnje glavne rečenice. Osim veznika, ukoliko i kada bi, karakteristični veznici za uslovnu rečenicu jesu i ako i da. Veznici uslovne rečenice. Osim ukoliko i kada bi, mogu biti i ako, da, ukoliko, kada bi. Kojoj vrsti zavisnih rečenica pripadaju treća i četvrta rečenica? Iako ne volim slatkiše, ovaj kolač ću probati. Zavisna je, iako ne volim slatkiše. Šta se izriče zavisnom rečenicom? Izriče se dopuštanje za vršenje radnje iz glavne rečenice. Znači, rečenica, iako ne volim slatkiše, je dopusna rečenica. Koja praktično predstavlja određenu vrstu smetnje za radnju koja se realizuje glavnom rečenicom. Također rečenica, mada je bio tek kraj leta, vota je bila zamućena od kiše. Isto dopusna zavisna rečenica. Voda je bila zamućena od kiše, iako, mada i premda, je bio kraj leta. Dopusna rečenica. Uprkos smetnji koja se izriče dopusnom rečenicom, radnja u glavnoj rečenici se realizuje. Karakteristični veznici, pored iako i mada, jeste i veznik premda za dopusne rečenice. Veznici dopusne rečenice. Iako, mada, premda. Sada ćemo istaći jedno važno pravopisno pravilo koje se praktično odnosi na sve vrste zavisnih rečenica, bez obzira o kojoj rečenici je reč. Vezano je za pisanje znaka interpunkcije, za pisanje zareza. Po pravilu, ako se zavisna rečenica, bez obzira o kojoj vrsti govorimo, nalazi ispred glavne nezavisne rečenice, pisanje zareza je obavezno. Ukoliko se zavisna rečenica nalazi iza glavne rečenice, zarez se nikad po pravilu ne piše. Na primjer, ako kažemo sačekala bih vas ukoliko biste se najavili.
zarez se ne piše. Tu dolazi do takozvane inverzije, znači obrtanja. I ako je glavna rečenica na početku, kao u ovom slučaju, označeno crvenim flomasterom, zarez se ne piše, a ako je glavna rečenica iza zavisne rečenice, pravopisno pravilo zajedničko za sve vrste zavisnih rečenica je da se zarez po pravilu, znači obavezno, piše kao što se desilo u sva četiri primjera. Prošlog časa smo naglasili da često može doći do zabune prilikom korišćenja veznika iako i veznika i iako, u smislu da odredimo da li je reč o uslovu ili dopuštanju. Sada ćemo razlikovati dopusne od uslovnih rečenica. Uslov ili dopuštanje. Veznici. Iako. I veznici. I ako. Napisat ćemo rečenice. Nije popravio ocenu iz matematike iako je učio. I napisat ćemo rečenicu, nije popravio ocenu iz matematike, i ako ne bude bolje učio, neće poboljšati uspjeh. I ako ne bude bolje učio, neće poboljšati uspjeh. Šta se izriče prvom rečenicom? Nije popravio ocenu iz matematike iako je učio. Do realizacije radnje nije došlo. Da li je u pitanju uslov ili dopuštanje? Naravno, čim vidite veznik iako, pored veznika mada i premda su karakteristika veznika dopusnih rečenica, u pitanju je dopuštanje, to jest dopusna zavisna rečenica. Sa karakterističnim veznikom iako. U drugoj rečenici imamo dva veznika. Nije popravio ocenu iz matematike i ako ne bude bolje učio, neće poboljšati uspjeh. Reč je o uslovu za vršenje radnje glavne rečenice, znači ako određeni subjekt ne bude bolje učio, neće doći do realizacije popravljanja ocjene iz matematike.
Druga rečenica je uslovna rečenica. Služba ove dve vrste zavisnih rečenica, prve uslovne jeste priloška odredba za uslov, a dopusne priloška odredba za dopuštanje. Osim izričnih i odnosnih rečenica, preostalih osam vrsta rečenica možemo nazvati priloškim zavisnim rečenicama, jer svaka od njih ima službu određene priloške odredbe. Da bi bolje savladali, sistematizovali znanje iz zavisnih rečenica, kod svojih kuća uradite jednu praktičnu vežbu. Napravite četiri kolone. U prvoj koloni ćete napisati vrstu zavisne rečenice. Zavisna rečenica. U drugoj koloni napisat ćete neki karakterističan rečenični primjer, primjeri rečenica za određenu vrstu. U treću kolonu možete napisati karakteristične veznike za određenu vrstu rečenica. I u narednoj koloni možete napisati službu koju određena vrsta rečenica vrši u rečenici. Služba. Recimo, ako napišemo zavisna rečenica uslovna, možemo, na primjer, napisati rečenični primjer te vrste rečenica: da nije bio umoran, Joca bi pošao na trening. Da nije bio umoran. Joca bi pošao na trening. Rekli smo da su karakteristični veznici uslovnih rečenica kada bi, ukoliko, da, ako. A služba je priloška odredba za uslov. Na primjeru dopusne rečenice možemo napisati rečenicu, znači dopusna, zavisna rečenica. Recimo, iako je bio umoran, Joca je pošao na trening. Iako je bio umoran, Joca je pošao na trening. Rekli smo da su karakteristični veznici za dopusne rečenice iako, mada i premda. A da je služba dopusne rečenice u okviru čitave zavisno složene rečenice priloška odredba dopuštanja.
uočavate razliku između uslova i dopusnog značenja. Da nije bio umoran, Joca bi pošao na trening, znači nije došlo do realizacije radnje, jer je uslov bio da Joca bude odmoran, a ne umoran, a u drugoj rečenici, iako je bio umoran, Joca je pošao na trening. Znači, uprkos prepreci koja je izrečena dopusnom rečenicom, radnja je se realizovala. Iako je bio umoran, Joca je otišao na trening. Vaš zadatak neka bude da i ostale vrste zavisnih rečenica napišete u tabelu sa karakterističnim primjerom rečenice, da odredite veznike za svaku vrstu zavisnih rečenica i napišete koju službu određena vrsta zavisnih rečenica vrši u okviru zavisno složene rečenice. Nadam se da sam vam pomogla u sistematizaciji zavisnih rečenica, prvenstveno uslovnih i dopusnih. Toliko za danas. Doviđenja.